Dobar dan svima, ja sam Emira Halili, živim u Mide. Učenica sam 9. razreda u osnovnoj školi Bedrelje Zaga u Vladimir. Trenutno sam fokusirana na školu i na aktivnosti koje škola organizuje. Moj najveći izazov je da nakon završetka školovanja da mogu da pokrenem svoj biznis i da imam podrške države i najbližih ljudi. Slobodno mogu reći da nezaposlenost, loše financiranje privatnih biznisa, loši uslovi za poslovanje su najveći izazovi mladih ljudi u Crnoj Gori. Treba mnogo da radimo na naše snove, da ne bi ostali samo snovi. Da se ne plašimo da kažemo ono što mislimo i da ne izgubimo entuzijazam. Da budemo uporni na ono što želimo biti. Istina da svaki početak je težak i vrlo izazovan, ponekad i bez podrške, ali mi vjerujemo u sebi jer mi možemo puno toga. Pozdrav!